zemlji ko zna gde. U neko vreme ko zna kad bila je pčela malena. O njoj se priča još i sad. Ja mislim da se mala pčela zvala Maja, brza, slatka, bistra pčela Maja. Maja što kroz igru let sva u čudu gleda svet. I opet danas ćemo sresti malu Maju, brzu, slatku, bistru pčelu Maju. Maja, pčelica Maja, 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 o njoj je priča ta. Maja među mravima. Ljudi, ovdje ćemo se zaustaviti. Ko će biti sljedeći? Ko je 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 sljedeći? O, dragi Bože, nije valjda. Mislim da sam ja na redu, kapitane. Dobro, smena. Smena na zapovest. Smena. Naređenje je izvršeno. Dobro, nastavljamo s pesmom. Nastavljamo s pesmom! Ne upašću. Gde veslo? Gde? O, gde? Eno ga. Da, eno ga. Da ste svi s mesta prestali da pevate. Zar ne čujete? Prestanite s pesmom. Četa, okret. Pogledaj samo to. Tačno, izgubili smo veslo. Bez vesla više ne možemo da plovimo u suprotnom pravcu. Na šta si mislio kad si ostavio veslo zabodenom ulju? Žao mi je i stidim se. Zar ne može neko da mi pomogne i izvuče veslo? Čak i za tako malog mrava i suviše si neodgovoran. Znam. Čuli ste da se stidim. Zašto mi neko ne pomogne? Već smo daleko otišli. Pomoć! Sad još vičeš u pomoć. Ako nastavimo da dalje plutamo, možemo da zapadnemo u nezgodnu situaciju. Veoma nezgodnu. Zašto nam niko ne pomaže? Koliko još moram da zovem u pomoć? Ako nam niko ne pomogne, završit ćemo u reci. A nismo daleko od toga. U pomoć!
zaboraviti šta si učinila za mene i sve nas, pčelice. Bilo mi je zadovoljstvo, nema na čemu. Ima. Bez tvoje pomoći ne bi nam bilo spasa. Ne bismo mogli da te pustimo da odeš, a da ti ne zahvalimo. Ostani malo sa nama. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam komandant ove čete. A ja sam ovde najmlađi, a kažu da sam i najnespretniji. Što si dokazao ili se možda ja varam, a? Ali zar on nije suviše mali za tako veliko veslo, kapetane? U svakom slučaju morate da nam dozvolite da vam se zahvalimo, draga moja. U kolonu po 2. A ti? Šta je s tobom? A? Dobro, evo idem. Postroj se! Da li biste bili ljubazni da nam kažete vaše ime? Ko, ja? Ja sam pčelica Maja, kapetane. Mogu li da vas zamolim da pođete sa mnom, gospođice Majo? Šta sad? Poprite se. Šta da radim ovde gore? Odmah ćete vidjeti. Za spasitelja naših života, gospođicu Maju, izvešćemo naš čuveni paradni marš. A sada, četa, napred marš! A sada pogled na desno! Gde levom rukom, Majo? Ali zaboli te ruka ako samo jednu držiš visoko. Jo, lenjivče. Menjaj povremeno ruku. Ne bi mu spala kruna s glave kad bi priznao da sam u pravu. Pogled na levo! Pažnja! Pažnja! Četa, staj! Baš mi se dopalo. Bilo je odlično. Da, bravo. Raduje me što čujem da vam se dopalo. Tako ste samo marširali i kako je sve izgledalo lepo. Hvala, možemo li još nešto da učinimo za vas, draga moja? Zar nije bilo dovoljno? Nemojte biti tako skromni, molit ću lepo. Setila sam se. Želela bih ja da budem kapetan i komandujem četom. Da li bi to bilo moguće? Naravno. Vi ćete na jedan dan preuzeti komandu nadamnom i mojom četom. Slažete se? Rado. Ako sam vas dobro razumela, ja ću čitav jedan dan biti komandant čete mrava. Da. Vidite, moji ljudi i ja se veoma radujemo, poštovane gospice. U čudu si, Pavo, a? A? Mnogo mi žao mrava. Vidjet ćeš kako ću to dobro obaviti. Umem lepo da komandujem. Mogu li da vam poverim moje ljude, gospice Majo? Naravno. Jedna molba. Sve dok budete komandovali mojom četom, morate da zaboravite da ste pčela i ne smete da koristite vaša krila. Pa da, vi ste pčela i možete da letite, ali moji ljudi ne. Sve dok ste moja zamjenica i komandujete mojom četom, morat ćete da koračate. Ja bih u tom slučaju, Majo, još jednom razmislio. Dobro, daj vam časnu reč da ću zaboraviti da uopšte imam krila. Onda izvolite. Hvala, preuzimam komandu. Dakle, ljudi, čuli ste. Od sada vam je pčelica Maja komandant. Skloni se, stojiš mi na putu. Četo, pozor, napred, marš! Napred, marš! Nisam baš
baš siguran da će ovo izaći na dobro. Pa hajde, hajde. Da li si nešto rekao? Dali ste mi vašu časnu reč, a uprkos tome preleteli ste preko grane. O, izvinite, zaboravila sam da komandujem mravima. Kao vođa grupe ne smete zaboraviti. Moramo napred. Kako je samo velika, kako preći preko nje ako ne znaš da letiš? Jednostavno, preći preko nje. Da? Ako niste u stanju to da izvršite, ostavite se svega i prepustite komandu meni. Napred, marš! Lepo sam im zabranio da udalete. Evo čete, baš super. Nijednog nisam uspio da uhvatim. Levo, dva, tri, četiri, levo, dva, tri, četiri.
Šta ti je? Ma šta mi je? Umreću od gladi. Četa, stoj! Hoćemo li da doručkujemo? Jeste li gladni? Jesmo li gladni? Mora da se šalite, gospodice. Teško da bi mogli da napravimo još jedan korak. Marširanje mi toliko bilo zabavno da sam zaboravila na glad. Tamo miriše divno na cvetni prah i slatki nektar. Mogu li bar za hranom da poletim? Što se mene tiče, možemo da napravimo izuzetak i dozvolimo vam. Samo napred, poletite. Puno hvala. Uzmite sa kopljem, ne mogu da letim. Nije to, draga moja. Ljudi, mislim da ste dovoljno marširali. Sada moramo da se okrepimo da bismo bili izdržljiviji. Zdravo, zdravo, gospodine komandante. Dobra vest, našao sam list pun sočnih biljnih vaši. To je divno, ali kome pripadaju vaši? Ne znam, nisam nikoga video, ali mislim nekome od nas crnih mrava. U svakom slučaju ćemo otići tamo. Posle grickanja ribizla osladit ćemo se sokom biljnih vaši. O, ko su sad ovi? Otkud vi? Izgledaju fantastično. Nakljuhane i dobro podgojene. A Mališa? Ukus je odličan. Dobro se napijte, sok je preukusan. Došle su nam kao kec na 10. Kako se usuđujete, a niste ni lozinku rekli? Kakva lozinka? Nama lozinka nije potrebna. Recite lozinku! Sve smo da ste rekli. Naravno, ja sam sjetio kako ono beše. A da, što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Prestani sa glupostima. Mislim da vi niste naši. Bežimo, ljudi, gotovi smo. Bežimo. Razbojnici, trebalo bi da se stidite što drugima otimate sok biljnih vaši. Gubite se, lopuže. Zar nije užasno? Već 3 sata ovako. Šta je ovo? Sačekajte! Pao sam u rupu! Brzo, pomozite mi! Brzo, tonem! Pomozite, tonem! Uba, bravo, Ed. U pomoć! U pomoć! Ne mogu više! Zar ga nećete spasiti? Mi da ga spasemo. Da, Buba Mravojed će ga pojesti. Kada bismo se uhvatili za ruke, on bi mogao da se popne i da ga izvučemo. Moramo bar da pokušamo, kapetane. Moramo ga prepustiti sudbini, ne smem da zbog jednog dovedemo u opasnost sve. Ma idem. U pomoć! Ne mogu više! Ne mogu više! Dođi, U pomoć! dođi. U pomoć! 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 Dođi, kako ga mama nije. Dođi. Dođi da te prihvatim ja, dođi. Nemoj da je vodiš, to je bezobrazluk, ej. Dođi da te ja zakačim, dođi. Gospođice Majo, dosta ste komandoli. Jeste li vi to upravo leteli, poštovana, ili ne? Da, ali šta je trebalo da uradim?
Naravno da sam vam zahvalan što ste spasili jednog mog čoveka, razumete, ali mi mravi imamo stroga pravila kojih moramo da se pridržavamo. Da ih se pridržavao, ne bi upao u rupu. Ali vi morate da istupite iz čete. Osim toga, vi ste doveli u opasnost koplje, simbol mog oficirskog dostojanstva. Imali ste sreće, ali zamislite da je buba mravojed i vas uhvatila, onda ništa od koplja ne bi ostalo. Onda vam ga s mesta vraćam. Hvala i vidim da ste odmah shvatili. Kao što vidite, nije lako komandovati četom mrava, zar ne? Bilo mi je veoma zabavno, ali radije ću ostati pčela, tako se bolje snalazim. A mi moramo dalje. Još jednom, puno hvala. Doviđenja. U svakom slučaju sam se super provela. Sigurno biste da saznate šta će se dalje dešavati s Majom. Zar ne? Kako ono beše? Kako beše? Znao sam! Tačno, to je avantura sa Pukom, sobnom uvom. Debeli Puk živi kod ljudi, a Maja se tu zatekla i ne znajući koliko je to opasno. Pazi, Majo, pazi da se nešto ne desi. Vidimo se sljedeći put, budite mi pozdravljeni. Tekst interpretirali Dušica Sinobat, Marko Živić, Miroljub Turajlija, Jovana Cvetković. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju, Prizor.